Moji živci, moji živci su tanki kao ljus, kao djajeta. I... četiri... Ajme, co, očemo neki deep wood. Došla je moja matura i kraj škole. Samo jedan muškarac će biti dovoljno dostojan da stoji sa moje strane. Otvorio se online konkurs za mog pratioca. Očekujem milione i milione zainteresovanih, da ne kažem milijardu. Za pola sata svi kandidati će biti na terenu. Spremni da se bore za mene. Moraju da budu visoki kao moji kriterijumi. Ajmo, uvedite mi svih ovih milijardu ljudi, ajde! Milijarda ljudi, ovih ostalih 990 miliona, 997 je ostalo gužno sada. A ovo je troj, je protest zbog goriva potrpio se. Da, da, da. A, užao mi je. Jel mogu ja jeca da ti budem pratioc? Jel može brat da bude pratioc? Može, stvarno. Ja ću dozvoljati. Saki snimaj, hoću ja se takmičim, jeci fali takmičara. Prvi izazov je ovako, moji živci su tanki kao ljus, kao djajeta. Moji takmičari, imate 2 minuta da nađete bilo šta u ovom dvorištu da zaštiti ovo jaje. I onda bacite sa čardaka i kome se slupa dobija negativne poene, a kome se ne slupa dobija pozitivne. E, to kad majka kaže, bolao. Samo je malo vreme da se mislim na drugo. Gde se gasiš? Čardaka. Koliko, brate? Pa baci uvi sad. Puči. Aj, joj, gotovo. Puči šorc. Puku šorc? Puči šorc. Otvore. Da ne može, on će namestiti. Čekaj, ne smije. Ne, polomit ćeš ga namjerno. Ništa ja neću ugraditi. Pazi, ovo kajgana da vidimo kako je. Daj, ti ganj da se ne baci. I trenutak istine, šta je majstor radio? Da li ste vi normalni? Živo jaje, bok! Nije, malo. Aj, čao. Majstor izliva druga posla. Šti sledeći, još ti Ogi sledeći? Ajde, daći prednost Ogi. Sve jedna mi je. Ajde, Ogi. Ajde, reci kad starta je vreme. 4, tak. Ugurat, ovo je brzo. Nema veze, ću biti. Gotovo, to je to, a? Iđe mi se. Ide. Sve o minuti ostao. Ovo je tako dobro! Ovo preživi, vrati još ti. A dobra ideja bila. Dobra ideja. Brutalno je. Ali do sad mi se ova ideja sviđa najviše. Tako da to je plus. Brate. Kriterij mi si diskutabilni. Ne znam ovo. 4, 5. Čekaj. To je. Da li je dovoljno visoko bilo? Bilo je jako nisko. Aj, bacamo zajedno. Aj, Zaki, s njim bacimo, aj, duša. Čitao sam jeci misli i planirao sam čak i pre ovoga. Žao mi što majstor nije tu da ga zadivim. Kajgana. Ovako se pravi kajgana, ljudi moji. Nice. I ovako se... I... 4... Prebrzili. Prebrz, brzina ubija jaja. Prebrz, ne. Sviđa! Daj, jedan pokušaj. Pa uzao sam ga brzo jako. Ne. To je da penem. Sad!
Da. Ja idem s prirodom. Sena. Oho. Pravim gnezdo. Aha, jaje se nalazi u gnezdu u prirodi. Sviđa mi se razmišljanje. Ujedno ću imati i najbrži build. Ujedno imam i najbrži build. Sam bio najbrži. Yes. Gle ovo. A? Hvala. Sam bio jaj. Jel preživjela? Jeste. Mi se svidjelo sve. Žao mi je što je majstor odustao. I idemo na sljedeći izazov. Ej. Sljedeća runda. Ples. Da vidim ko je najbolji plesač. Ajmo. Čop čop. Opa, šta je ovo, momci? Nazad. Sve sljedeći korak. Nikad nisi imam čača! Ovo je jedna lepa numera koju sam vežbao kući. Freestyle, naravno, nisam vežbao korake. Cuban beat, I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chin-chiki-bum, chin-chiki-bum, brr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 
Gospodin se, Jelena, molim vas, pridružite se. Matura srednje škole, mislim osnovne. Ovako i meni fino bilo za maturu. A to skako ćemo. Čini čiki bum. Sad zadnji korak. Family friendly, Jelena, udalji se. Udalji se, Jelena. Jelena, udalji se. To je kraj. A ovo ne znam će ovo da nadmašim. Ovo mi baš sam se. Tvoj place mi se jako sviđa. Znam je, to ne sviđa. Ne nadmašim. A da, hoću onaj moj omiljeni. Opa! Ide dva! Dva put ide! Stavite mi, hvala! Druga noga. Ju, brat, ja sam ovo zaboravio! Bravo bila! Ajde! Tažu. Vidio sam se davno igrali. A sada želim da moji kandidati govor. Želim da i... Želiš da te inspirišemo za ceo život predstavljući? Da, da čujem vaš govor. Nažalost, došao i taj dan. Okupili smo se ovde da završimo sve. Osnovna škola naučila se mnogo toga. Učiteljica nam je bila kao druga majka. Nastavnici su nas naučili mnogo toga. A najbitnije što su nas naučili jeste da budemo ljudi. Da budemo spremni za život koji nas predstoji. I zato želim da se zahvalim svim nastavnicima ovdje. I želim da zakažem za budućnost. Najbolje što možete uraditi jeste da kupite sebi brutalnu majicu na slobodi.com/shop. Da gledate u budućnost, da verujete u bolje i da ciljate samo ka vrhu, da ne postoji nijedna planina koja je previše visoka za vas. Da ne postoji nijedan zadatak koji je previše težak za vas. Da ne postoji nijedan traktor koji je previše glasan za vas. Drop the mic. To je bio. Čisto da naglasim, ovo jaje su pokvareno. Zato i bacam. Kao prvo, hvala svima koji ste se okupili ovde. Na ovaj naš divan dan. Gde ćemo da našu divnu generaciju otpratimo uz naš večerašnji show program. Možete da vidite kako naša deca iz osnovne škole Bosna Milićević iz Novog Žednika. Znači, to su stvarno divna deca koja su odrastala u jednom seoskom ambijentu, koji su imali slobodu govora, koji su imali slobodu da se ponašaju kako hoće, koji su uživali u životu maksimalno. Ali sada dolazimo do trenutka kada oni treba da biraju neki svoj novi put, kada treba svako njih da krene svojim putem i da izabere svoj cilj u svom životu. Ostanite sa mnom, slušajte dobro šta ću vam sad reći. Zemlja nije ravna ploča. Zapamtite to. I to nek vas, molim publiku da ćuti, to nek vam bude vodilja kroz život. I još jednu stvar, zapamtite da uvek budete svoji. Hvala vam ljudi što ste došli, pratimo naše maturante i vidimo se sledeće godine u ovo isto vreme. Ćao.
Ništa, ja bih samo poželao puno sreće i rekao da se jedan period života završava, a drugi tek počinje. I počinje period života u kom će biti mnogo novih prijateljstava i naravno mnogih ljubavi. I samo bih želeo još da kažem da kroz život idete sa osmehom. Oh. Wow. Kratko, jasno, efikasno. Kratko, objasnim sve u tri reči. Veoma dobar govor, veoma precizna reč. Ajde sad da vidim koliko ste stvarno precizni. Sa ovim cheesy pizza bowl s kuglicama, srušite ove kulice od korna i hodloga. Mora da računamo na vetar. Još uvijek ima nade. Ovo je krajeve igre. Yes! Dobro, brate, a moram kupiti od Delo malo suvoja. Bio si samo dva Fortnite dansa, nedovoljno, znači duša ne. Niti ne. Previše dobar govor. Ne možeš tako profesionalno, osnovne smo škola. Šta ćeš toliko profesionalno, su mi na fakultetu. Ali i... ne, i nema ko drugi. Ne. Ne, ne? Ne. Previše dobar plesač. Šta, nema... Majstore! Majstora si izabrala. Majstora. Brati, ja sam dobio jaje. Ja idem na maturu, duša. Mora biti. Eco. Masaža glave. Sviđa ti si baš pokrvario sjaje to. Ovo, ovo full znači rat. Znači pripremite se, ovo znači rat. Našto je meni drago, ja se selim! Gde? Ne znam, sam u kuću. To je to, a? Šta ste? Jaka loš govor. Jer se jaj nije ni razbilo. Čekaj, čekaj.